jedan zračak bih voleo kad bi video kad je dan, kad je noć. Kad bih video plamen sveće, kad je moja slava. Drago bi mi bilo i toliko. Pa uništavali smo ja i oficir neki eksplozivni materijal koji više nije bio za upotrebu i štapin vjerovatno nije bio ispravan i kad sam ja zapalio, on je odmah eksplodiralo to i ubilo vojnika. U početku sam nazirao nešto kao senke neke i siluete i tako dalje, međutim ubrzo se to izgubilo i sad ne vidim ni svetlo. Kako se ne bi onaj osjećao deprimiran kad više ne mogu ni da čitam, ni da pišem, ni da idem, ni da radim, ni ništa. Ne mogu sam da idem. Uvijek treba mi pomoć i to nije to laka stvar. Kad se mora šta mogu, šta sam mogu drugo. Nije mi bilo lako svakako. Kad sam došao kući i ja sam pokušavao da se osamostalim koliko mogu da se krećem, ja sam poznavao tu dvorište i sve tu i puteve i sve i onda sam pomoću štapa polako onaj savlađivao prostor i šta sam mogao, ja sam nešto i radio ovako u rukama i tako dalje. Ona mi je čitala, listala enciklopedije i rečnike i čitala mi je i novine i tako dalje i knjige. Sjećam se svega, sjećam se karata ovih geografskih, sjećam se oblika predmeta i tako dalje. I razmišljao sam kako je ljudima koji ne znaju kako to izgleda. Slušala su me deca i ova mala, mlađa naročito se interesovala za sve što sam joj pričao i učio. Učio sam joj esperanto, ona i pričao joj događaje i doživljaj. Ona starija se manje interesovala, dok ova mlađa je bila privržena. Najvažnije mi je porodice, moje deca, moja unučad i ćerke i ovaj Marko. On mi je glavni oslonac. Kao da ne bih voleo, ne znam šta razmišljam u sebi, šta bih
koga bih sad video u ogleda, kad bi stao pred ogledalom, kako sada izgledam. Nema nikoga ko se nikada ni na šta ne požali. Kad požali se, naravno da gledam čoveka da utešim, da mu kažem, vidiš kako je meni, ti se žališ za neke mnogo manje muke i nevolje, a šta ću ja? Uvek kažem ovima što puše, mani to mladi ljudi, i ti od neki koji su pušili, i ja sam ih govorio da manu, oni su umrli. Ja im kažem, šta ja da radim? Umrla mi je žena 15. godina, ja ne mogu ništa da radim, ne mogu nikud da idem. Znači, ja bi samo trebao da držim cigare i čašu. A ja to ne radim.